Y por eso me lo he hecho un video. Вот эти мы играть и мапу на Minecraft Sky House. Люди, просверяем, чтобы он еще играть. Извиняюсь, что не было клипа, сигурно, на месяц дана. Значит, имал сам некие обавези, так да снимам сад у 5 сати. Так да, оно. Значит, идем на мапу Sky House. Evo tu Minecraft. Ako želite kako dobro, kako vas ubaci mapa, napišite mi komentar. Ako želite snimiti. Sad ćemo da vam ja pauziram do kuće. Evo vidi. Tu ima neke mape koje sam ja isprobavao, ali nisu radile. Znači ova Skyblock. Da se zna, ja sam ovu mapu krenuo juče da igram i malo sam dosta sve promenio na njoj. Sad ću vam kažem šta je sve bilo. Ava, gde se ima sad? Evo, to je Sky House. Evo drugo. Ljudi, samo vam kažem, ovde dol, ja sam počeo da gradim i šta sam video? Vidio sam zlato. Ja sam juče otišao dole, kopao, kopao. I došao ovde. I tu su bili paukovi. I tu ima jedan čest. Znači tu su bili gomila paukova. I onda je bilo ono kao zelena đavo što stvara paukove. Ja sam to razrušio, pobio sve pauke. Vidite koliko zlata ima tu. I zlata. I malo i uglja. A znaš šta me je zez za jedino? Što kad kopam zlato. Ne može s ovim. Ne može s ovim. Nekakav tu zlato. E da našćemo. A vidite kako sam sve lepo radio. Prvom često ima neke stvarčice tu. U drugom je puno. Vidite imam 10 komada zlata. I tu je, kako se zove ovo? Kako se beše zove ovo? Jebem njega, zaboravim. Neko kaže zanatski sto, ja sam, zaboravio sam. E, a nervira me. Ej ljudi, ja mogu da ospavam, pa možemo sutra. Idemo sad. Ljudi, sad ćemo da idemo. Znači, ako padim ja dolje, ja sam gotov. Tako da, ono. Šta je, bre, ovo zeza? Kasnije. Znam se li je ovo zeza kasnije. Inače, ne zeza ovoliko. Pre svega, ajde da pocepamo drvo. Da li ja imam sekiru? Nemam. Al, mrzi me da se vraćam dole. Evo vidite, juče sam istražio ono. Ono je bilo, znači, ja sam sve blokove uzeo odande. Sad ćemo istražiti ovo ili... Ne, ono idemo istražiti. Ono tamo, ono tamo. Ono, a u drugoj epizodi ćemo ići da istražimo gor, da su one svinje. Tako da, ono, evo. Fak, fak, fak. Inače igram na telefonu, ako neko zanima. A vidi se. Imaju i tasteri. Ajde više. Da da pocepam krošnju, ajde da vidim. Da vidim da li će mu drvenci ispade. Ne treba mi knjošnja. E, pre nego što budemo išći tamo, ja moram da ostavim stvari u kovčeg, da ako u slučaju nekom ja padnem, da se ove stvari ne izgube. U kamen ostavljamo.
Neka ovoga dva. A kramp nosimo. I ovako idemo. U, šta je ono gore? Gdje, ja sam ja čorav, ili šta je ono gore? Sada je lijeva gore, a? Ajmo gore, ne možemo ništa da izgubimo. Ljudi, zanima me šta je ovo gore. Igram već dva dana, jedan dan ovo iz High House nisam primetio. Lični kao onaj blok, ali sad ćemo vidjeti. Ne, do bog da nisam puno krampio, ne znam šta bi radio. Ima, kako se zove ovo? Krovitus, nema pojma, to nam ne treba. Ja sam mislim ima neke vredne stvari, ali šta će da se radi? Ljudi, izvinjavam se, ja sam se malo zagledao. Idemo tamo. Izvinjavam se, želim sam pri... Ava... Gledaj ovo. Ali čija ne mogu sada da si ići, beži. Znači ako padnemo dole, ode masto probast. Tako da moramo budemo koliko sam ja puta ovdje padao dok nisam naučio šta je cak. Neću da vam otkrivem. To može ovako? Ne može. E, o tome vam pričam. I posle, šta ćeš, šta ćeš, šta ćeš, šta? Na vezu. Sada ćemo da idemo opet. A neću kram sad da nosim. Da ne, da ne padne. A to vam priča, znači svakog časa možete da padnete, ali... Šta se desi? Da sad, kada i sad padne.
Nastavljamo sa nečim. Ne znam ja što je ovo. Sad nema šanse, pa nevozno što sam ja malo prejako stisnuo dugme i otišlo mi tamo. Znači, ako želite da nastavimo i Sky House mapa, da vidimo šta ima tamo. Ima zanatski sto, šporet, neke knjige. Ima još nešto sigurno. Vidio sam. Ima zve za neko vreme. Neću više da igram. Ovo nije realno, brate. Dođeš lepo. Praviš sve. Ljudi, ja šta me zanima, da li sam ja šporet? Pošto meni sve bilo gore, da li sam ja šporet, ono, haha. Ti je bre, šporet. Izgleda mi nije tu. A, okej. Aj, sad ćemo da uzmemo da napravimo. Ej, ima ja kamena ovde, nisam ni vidio. Super. Trebat će vam da imamo zanatski sto. Ovako.
Volevo dire sta mo per zabbare la freccia. Non so se deixava. Prego, siamo. Vediamo, salve. Adesso me raccontiamo. Cioè, tu se no, devo. Ci fa né carroti, né carroti. Što bi se rekao, daj Bože, da završimo ovo. Ne, da, non è Zezan, ecco. Vediamo, vediamo, corre da. Andiamo, sbagliamo. Razbijamo drvo i možda da proširujemo ovdje, ne znam čime ću. Pokušat ću opet da rođem tamo. Ovo ću rukom. Da, ljudi, ocepali smo drvo. Znači, ako ne budem pričao, to znači da sam se zagledao, tako da ono. Sad ću opauziram dok nešto kažem, brato. Evo, ljudi, rekao sam. Evo, stavit ću kopček malo drva. Druga šansa. Ne. Skapirao sam foru, malo sam sad dok sam pauzirao, gledao sam na netu. Treba da se ovako čučne i ovako. I da se ide ovako.
Ljudi svi kucaju se na netu. Kako napraviti ovako most preko provalija da ne padnete. Preko rupe neke ili tako. Što morate da kucate kao sam ja sad rekao. Samo vidite ovu sredinu gdje su ovo napred, nazad, levo, desno. E, dva put kliknete na njega. Ne jednom. Vidite, jednom klikat ništa. Dva put. Koliko već snijem? 20 minuta, ništa nismo uradili. Zato što me zeza. Pao sam eno. Nemamo još daleko. Samo da ne padnemo i sve će bude okej. Okay. Da bude sve ok. Samo malo da padne. Da ću vam pauzirati. Evo ljudi, vraćamo se. Evo, blizu smo. Ovi će mene prebiju ovdje. Ova žičera. Nisam znao za to, vidite i to. Sad ću ja da vam pokažem. Što ste niste javili na vrijeme da ste... Da se tu uspo... Šta je ovo? A je neko sprdak mi kaže. Šta je ovo? E sad ćemo da vidimo. Sad ćemo ovo to da... Niii! Imam ljudi ideju, sad ćemo da uzmemo kramp i da im razrušimo na ispod. Evo ga. Sa stepenicama malo prebio sigurno neki bug. Tako da ono...
Ljudi, to je bilo to. Ako vam se svidio video, like, share, subscribe, pozdrav.